U ovom trenutku stvarno niko ništa ne može da kaže, bilo bi stvarno neprimereno da kažemo da izdržat ćemo ili nećemo izdržati, tražit ćemo subvencije kad im vreme nije. Imamo stabilan grad, stabilan budžet iza nas, imamo stabilnu državu, ja se nadam da će svako u svom domenu preduzeti neke mere da ne dođe do nekog većeg poremećaja. Imali smo pre nekih mesec dana sastanak udruženja Toplana gde smo se svi mi direktori videli i u zvaničnom delu i u nezvaničnom. Ono što ja mogu da vam kažem da je naša situacija u gradskoj toplani Pirot u odnosu na druge toplane stvarno dobra i što god da se desi mi ćemo to svakako lakše poneti i brzo naći rešenje za to. U ovom trenutku stvarno mislim da ja nisam u mogućnosti da predvidim ni cenu energenta koji je naš značajan trošak, ali ohrabrujuće za naše korisnike da je toplana trenutno sada stoji sasvim dobro, da imamo stabilan budžet, to ste čuli na gradskom veću, i stabilan grad iza nas i mislim da ćemo ovu krizu zajednički prevaliti onako kako treba i kako su naši korisnici navikli.